Što si pomerila kameru juče? Kada kameru? Pomerila si kameru, sve sam te snimio. Ona kamera može da zapali kuću, znaš to? Znači, namestila si tako da, da one diode idu pravo u, kako se zove, u plastiku. Vrati kameru kako je bila kuća, može da se zapali. Ako ne vratiš, moram policiju da zovem, znaš? Znači, do noga kuća, te diode, znači, infracrveno se koristi u rernama za pečenje, kako se zove, mesa. Jer znaš, snimio sam kad ti pomerila kameru, čuje se i zvukovi kako lupaš. Stvarno ne razumem. Šta sad, ja sam sve snimao što sam treba snimati, možda pomeraš koliko hoće. Ne razumem stvar. Znači, ko ti rekao da pomeraš kameru? Snimio sam sve. Znači, lepo ti kažem, pomeri kameru, poslaću policiji ovaj snimak da džabe ne dolazi. Na ozbiljno ti kažem, vrati kameru kako je bila, snimio sam kako je pomerio. Vidi se kad ulažiš u kuću. Znači, vidi se kad si ušla u kuću, vidi se i čuje se kako pomeraš nameštaj. Znači, tako si je pomerila da se ne vidi da je pomeraš. I sa prozora. To ti je neko rekao, ti to sama nisi znao. E, znaš da si onako kako si namestila, to sam sve snimio. Tako može da se zapali kuća. Jer znaš? Ja kažem, Dejane, stani da se dogovorimo, dođi vam vaca, ti bežiš. Zašto si? Ne, nisam ja. Ja nisam bežao. Znači, ja s tobom mogu da pričam. Slušaj, ja mogu da pričam s tobom samo telefonom i da snimam, ko što sad snimam. Znači, da ti mene nešto nabediš, šta, ja treba da ti verim, rekla si da sam te, imam snimak, kad me napadaš da sam ti uzeo zlato. Znači, ti si došla i sa psihijatrije 10. juna. I setila si se... I onda si se setila... Setila si se 19. jula da sam ti ja ukrao zlato. Bilo. Alo? Halo. Što zbušno slušaš? Kaži šta ćeš? Pa če, evo kažem ti šta hoću, kažem ti vrati kameru da ne zovem džave policiju, da je cimam da dolaze tamo. Znači kameru vrati... Zove ti koga god hoćeš. Dobro. A znaš ti dirao ružu? Šta je, zašto sam je dirao? Ja sam njoj samo rekao da može da ide slobodno, ali da ću da prijavim sve one koji su dolazili kod te. Sve ću da ih prijavim. I sad te smetaju oni? Kako, šta me smetaju? Zato što te smetaju oni? Zato što te podržavaju. Ja njima nisam rekao da ne dolazi. To nisam rekao. Znači... Jesi im rekao. Ne. Ja nisam rekao da ne dolazi. Rekao sam da ću sve da ih prijavim. Ja ne mogu nikom da zabranim. To sam im rekao. Rekao sam, ne mogu nikom da zabranim, što stalno Deja dolazi? Zna koliko mi je 100 para dužan? Taj sam ja dužan da ga finansiram. Njega i njegovu šolerku, tako? Ej, jedini Deja dođe da ga obide vidi kako. A dobro, nek dolazi. Aj ti meni kaže ovako, što tebe dovezo taksi kad si došla sa operacije? E, čakam u čas. Što te dovezo taksi kad si došla sa operacije? Što te nisu dovezli dvoje? Nego te dovezu taksi. Što mene, pa ti taksi idem, što? A, što to oni nisu... Da, e, ti znaš šta mi je rekao tvoj zet, Olgicin muž, Staniša, znaš šta mi je rekao? Rekao mi je, dan pre što si došla sa psihijatra, ja sam ga zvao, ne znam da li ti rekao. On meni kaže, znači, ili ćemo mi da se brinemo o tebi, ili da te damo dom. To mi je on rekao. Ja mogu da hoćeš da ti se zakunem u mog vrata. Znači, to mi je... A ništa nije bilo, samo ti kažeš to oni misle o tebi, da ne misliš da ne znam nije. E, jedino što je zaboravio... Lepo, lepo. Jedino što je zaboravio... Gledaj, jedino što je zaboravio da kaže, to je da ti treba da imaš rešenje da smo ti mi nešto dužni. Ti to rešenje meniš, shvataš. Znači, kad budeš imala rešenje od suda... A što, ajde objasni mi, što si mi rekla
da si bila tamo kod notara kad sam ja bio sat vremena kod notara. Rekla si da si bila u kancelariji. Ja sam tebe vidjela, ti mene nisi vidjela. A kako si, ajde objasni, da li je normalno da ti sediš tamo, ja sam bio od 10:30 do 11:30, vidjeli su mi ljudi, snimo. Znači, nije tačno, ja sam bio unutra i rekli su mi da je pera tu. Šta je? Ma ona je to vratila, gledaj, ona je to vratila još 13. A tebe je zvala da izgleda kao da si došla da bude ostala. Znači, ona je to vratila i mene je prijavila, znači, za ono što me prijavila, dobio bi 15 godina zatvora. Prijavila me kako sam joj prijetio, ne znam nija šta. Ja kad sam joj objasnio, ne možda mi ne mesta, ona mi više ne zove iz tužilaštva. Ona je mene direktno prijavila osnovnom tužilaštvu Smeta. I sad ću ja sve nekde prijaviti. Ko? Pa šta misliš ko? Pa ona je notar. Pa znaš ti ko je ta notar? Ona je koliko pišu novine. Ona je švalerka ministra za socijalna pitanja. Novine pisalo to. Imam to sve. Znači, novine su pisalo, ona je švalerka ministra. To su oni socijalni radnici što nisu teli nove podaju dom, znaš. Znači, ona je švalerka ministra za socijalna pitanja. Ne znam, znači, sad isti ili onaj prekodni, novine su pisalo. Znači, sve sam lepo zabeležio. Tako da... Pa dobro, ja ti kažem. Znači, ona je vratila to sudu, kako se zove to, za ostavinski, pod izgovorom da sam ja njoj pretio telefonom. A nema uopšte nigde taj dokaz da sam ja pretio. E, jedino što su zaboravili da sam ja baš magistrirao iz toga, iz obrade zvuka. I ne možda mi na mesto uopšte. Tako da, eto, kažem ti šta je bilo. A oni nisu hteli da mi odgovore 8 dana je rok za žalbu na ostavinski. Znači, zvali su te, ti zoveš mog brata u 15 do 10, zvala si mog brata i pitaš gde su... E, sada sam ja bila tamo, e sada. Znači, kako si mogla tada budeš kad sam ja bio, videli su me ljudi. Ja sam bila tamo kad sam zvala Gorana, sada sam bila tamo. A čekaj, kako si, ajde ovako, kako, znači ovako, ja sam došao u 9:30, ti si njega zvala u 9:50, je tako bilo? E, sada sam ja bila tamo, da. U 9:50 si ga zvala, je bilo? Da, da, sada sam bila tamo. I onda, pazi, ti znači si mi rekla da si bila tamo, ja sam stajao tu ispred kancelarije, notarke, od 9:30 do 10:30, znači sad vremena, videli su me ljudi, a i snimao sam, znači ja sam to sve snimao. A kako nisam mogli da me vidi sam? Pa, ali gledaj, da li je logično da tebi notarka kaže da nema ostavinsko, ili ti da sidiš tu još sad vremena? Ajde objasni me, to logično. Mi je notar rekao da je prebacen u sud i doviđenja, doviđenja, da molim lepo. Pa, treba, a što je prebacen? Da, sam tamo. A znaš što je prebacen u sud? Znaš što je prebacen u sud? Hoćeš da ti kažem što je prebacio? Zato što sam zvao američku ambasadu. E, znaš zbog čega sam zvao američku ambasadu? Evo, sad sam zvao i vojsku. Vojnu obaveštenu službu sam zvao. Sad mora da ih sve pohapse, pošto neće ovaj, kako se zove, DB. DB se pravi lud. Ja sam sve njih zvao. Zvao sam američku ambasadu zato što oni štite Ivkovića, razumeš? Oni štite Ivkovića. Znači, meni je sud odgovorio 23. septembra. Znači, 24. se završavao, bio je 8. dan od Ostavinskog. Ostavinski je tamo zaveden kao da je bio, ako nije bio. Da mi niko nije odgovorio od 24. automatski bi ti dobila celu imovinu. E, ona je to vratila kad sam ja zvao američku ambasadu u četvrtak. Ona je vratila u petak, 13. Ja sam ambasadu zvao 12. Znači, ja sam zvao američku ambasadu. E, što ti mi izvijete da sve dokumente, nego ste čekali meni da ja redam? Ne može ništa da se preda dok se ne utvrdi šta je bilo sa mojim detom. Zato je ona vratila, razumeš? Znači, ti moraš da daš izjavu lepu policiji šta je bilo sa njim i sve komšije koje su... Kako, zašto? Pa zato što je policija... Pa ti ne znaš šta je bilo, nisu ti pričali. Evo sad ću da ti gledam šta je bilo. Pa čekaj, sad ću da ti ja kažem šta je bilo. Zato što sam ja tražio od tužioca da mi objasni rezultat obdukcije. On je po zakonu... Pa saslušaj me, će da me saslušaj. Pa ja ne sam sa tebi... Pa ja, čekaj.